Maki, slomit ćeš, ne za dasku, Maki! Ne za dasku, za ovom gore, Maki! Za dasku, na polovi! Ali može, mali, mali, ne može da Maki. Čekaj, Ljubo, hajte, stani, hajte! Debeli vrš bolsti. Maki, nemoj da mi, molim te. Kako je? Ja se nisam zaboravio, ono, da njih zamorati.